sreći, Tanaska, kad će? Kiki, čestita. Kiki! Isaj, baby, yeah! I Kiki, kaj se tječiš? Pa, ne, kolega, vidi ćemo kad vidim avion, ali... Strah, te ima? To je slabo, nisam. Nisam? Stavimo ruke. Nisam mogu na nogama stavati, sam vidio, ali ruke su vidne, dobro. Dobro, ništa, uživaj. Može. Vidim se mahu za kameru. Vidimo se gore, ne? Vidimo se. Dobro. Jova. I zadnji komentar. Dobro, opet. Evo ga, i Kristijan je diplomirao. Kristijan. Da, prvo čita.
Evo ga, najbolja, najvažnija, ne? Ništa, vidimo se gore, ne? Dođite i vi, to je to, nema.